3 sata ujutro. Gluvo doba. Neko zvoni na vrata, a muž otvara. Ko ste vi? Znači, brate, mi smo lopovi, eto. Šta hoćete? Znači, znamo da imaš zlato. Jest, imam. A koliko vam treba? 100 kilograma, brate. Aha, a jel može 105? Pa može te, bre, što da ne? Dobro, moment. Ljubavi, budi se, došli neki dobri ljudi po tebe.